Ponekad pitam Ponekad pitam se šta mi ta ljubav znači. Isto razmišljamo lijevu desnu stranu izjednači ko jednadžbu. Sve nove stvari su nepoznanica. Pišemo knjigu, značenje ima svaka stranica. Nebo je granica, samo onaj gore može sudit. Ne samo oko svoga, oko sveg se treba trudit. Što je lijepo kratko traje, svi govore, svi to kažu. Kad ju vidim vrijeme stane, dokazat ću im da lažu, yeah. Pogledaj napred pa gledaj budućnost svoju. Jel ju vidiš kako spada ili ima bljedu boju. Ili ne vidiš ništa pa si pale sam na svijetu, zato ne znaš uživat. Pa sad uživaj u momentu ove glazbe. Nek ta melodija te ponese, nije ništa slučajno, al nek se stvari same dese od sebe. Za mene, tebe i za ono naše. Samo zato kaj smo drugčiji, to nikome ne paše. Da, to stvarno nikome ne paše. Svi rade isto, a ti želiš ići svojim putem i biti svoj. Zar ne? Zar ne? Zar ne? Ponekad slušam ju, pričam i svoje priče. Svakim svojim tonom svoje granice pomiče u daljinu. Da vidim da se stvarno ističe od drugih masu tonova koji stvarno ne liče ničem. Kako biti poseban, kako pronaći pravu, kako da te zadrži, da ne ostaviš ju samu. Sada sve ti govori, svaki šapat moraš čuti, da si novi svijet otvoriš. Oko nje se malo trudiš, želi doći do tebe, do dubine tvoje duše. Želi biti uz tebe kada snovi ti se ruše. Želi te upoznat, da provodi s tobom dane, da magiju provede, da sve skupa duže traje. Uživaj u momentu ove glazbe dok ne stane. Uživaj koliko možeš dok ti novi dan ne svane. Zbog sebe i zbog nje, za mene, za ono naše. Samo zato kaj je drugčija, to nikome ne paše.